2 puta u 3 dana ozbiljno narušavanje javnog reda i mira. I to sad! Kad je stanje u državi jebeno da jebenije ne može da bude! Umjesto da šutiraju loptu, oni šutiraju sina Nikole Pašića! Jebala Sveti Haralampije da vas jebo! Otvoraj ovo! Ajde u fiksku materiju, ajde više! Dobro, njega i treba šutirati, govno je do nalickano. Razumem. Nala Živković u prvi, kad su vam muda tolika, gospodo, a? Gospodine načelniče, prijem u dvoru počinje za... Da, počinje! A na isti su pozvani gospoda fudbalski reprezentativci. A Boga mi ima i da idu. Ali samo ako se sam javi majici. Taj što je Gosan Pašića mlađeg tako zverski unakazio da mu je pola voda policije skupljalo zube po pločniku ispred kasine. Ja sam tuko to govno. Pobedit ćemo i s tobom u zatvoru. Đuriću, vodi ovo govedo kod sudija odmah. Marjanoviću, lažeš ko pas. Ja sam uvoštio tu rđu od čoveka. Ma lažu obojice, ja sam ga tukao, evo gledajte krv na ruci. Nas dvojica smo ga. Jeste, a ja sam ga udario nogom u labrnju, ko što je red. Sero Beskovci, da mi se vrne moj bokser. To mi je uspomen od pokojne majke. Tako je. Gostonačelniče, može li se u toalet? Pa majku vam jebe malomnu, bre. Pa od vas treba ludnica se sastavlja, ne reprezentacija pičkali vam materina. Gostonačelniče, ja ga nisam tukao. Ali se spremam! Slušaj, nema više mi apsita. Si čuo? Idi u pistolet.